Ćao dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Danas se vraćamo u kuhinju, kao što vidite, drugačija kuhinja nego što je bila, kao što rekoh, preselila sam se, tako da se vraćamo na stare dobre recepte i kuvanja koja realno nikada nisu prestala, samo prosto nisam snimala baš dugo ovo i baš zato što ste mi mnogo pisali kako vam to nedostaje, vraćamo se nazad na stare rutine, dobre rutine. Danas za vas spremam nešto što je odlično za doručak, što ja volim da jedem za doručak. To su ovsene papuljice na moj način. Pokazat ću vam kako spremam, šta koristim od namirnica. A tu je naravno i Lola, ali ona je toliko umorna. Ona prespava pola dana, bude pola dana u dvorištu, onda prespava drugu polovinu. I tako, mnogo sam umorna i sunčam se mnogo na terasi i uživam u životu. Jel da? Mua! Samo pre nego što se bacimo na posao, ono što mi je jako bitno, to je da napomenem da u našem sadašnjem svetu postoji određeni trend da se jedu ovsene papuljice jer su ekstremno zdrave. Ja moram da stavim, podvučem jednu crtu, da kažem na to, i da kažem jesu zdrave, jesu dobre, meni lično prijaju, ali prejedanje ovsenim papuljicama ne može biti zdravo, dakle ovsene papuljice su ugljeni hidrat i da bi vam obrok s ovsenim papuljicama imao značaj za vaše telo, prosto mora da bude nutritivno bogat i da ne bude samo ovsene papuljice, šećer i voće i tako dalje, već mora da ima i proteina unutra, neke vrste. Sad, postoje različiti načini kako možete da pravite ovsene papuljice i verovatno ću vam u nekom budućem periodu to i snimati, ali ja ću danas za ovsene papuljice da koristim i protein, ba zato što kada trenirate ili kada ne trenirate, uopšteno je mnogo dobro da unosite protein i da kada imate doručak, da imate potpun doručak, da imate ugljene hidrate, proteine i masti i da svega bude u dovoljnoj količini, ničeg da ne bude previše. Ok, to mi je bitno bilo da vam kažem, prosto zato što ljudi često mešaju pojmove šta je zdravo. Možete da shvatite, zdrava je pomoranđa, ali nije zdravo pojesti 3 kg pomoranđe i ne goji pomoranđa, ali ugojiće vas sigurno 3 kg pomoranđe. Dakle, to su neke osnovne norme što se tiče ishrane i namirnica. A sada možemo da se bacimo na šporet. Za početak, prvo naravno, ovsene papuljice. Pravit ću za dve osobe i stavljam 70 grama ovsenih papuljica. Ako ste ješni, onda stavite više ovsenih papuljica i u skladu sa tim koliko ste više stavili ovsenih papuljica, svega ostalog naravno malo više. Koristim kokosov protein, kupujem ga inače u zdravoj hrani, mislim da imaju Maxiju da se uzme. Domaća Nutella, ako ne znate kako se pravi, ostavit ću vam link za video gde pričam kako ja pravim domaću Nutellu, onda jedna banana, mleko. E sada, ja volim da koristim bademovo mleko, kokosovo mleko ili neko mleko slično tome, jer verujem da je zdravije od običnog mleka, nažalost, ali u takvoj sredini i u takvom 21. veku živimo. S tim što i tu morate jako da vodite računa o nutritivnim vrednostima ovakvih mleka, jer često umeju da narokaju baš puno šećera i to onda više nema veze s mozgom. Ali, kažem vam, ja konzumiram i obično mleko i danas ću da pravim ovaj recept sa običnim mlekom, baš iz razloga što mislim da su ovakva mleka dosta skupa i da verujem da određeni, mislim, broj ljudi prosto ne može sebi da priušti da pije bademova kokosova mleka. Čak i ja ih pijem u vrlo minimalnim količinama jer prosto me malo duša zaboli svaki put kada izvadim toliko para za ovo, tako da ću danas koristiti ovo obično sveže mleko. Također će vam biti potrebna, da, rekla sam možda, banana jedna, čija seme, ovo je kokosovo brašno, kikiriki puter koji mi je omiljeni jer je jako dobar i nema šećera, maline zamrznute ili sveže, nažalost sveže nemam, tako da zamrznute će biti odlične, i protein od čokolade. Koristim moj bateri protein od čokolade, probala sam i njihovo, one od vanile, oba su mi jako lepa, možda mi je čak vanila omiljenija, ali
ovaj super ide uz ovsene. Ako nemate ovakav protein, onda njega izbacite, sve ostalo koristite, a ako vam nije dovoljno slatko, zasladite medom ili urmama ili nečim sličnim. Tako da, ajmo da se bacimo na posao. Stavljam 70 grama ovsenih pahuljica. U količini u kojoj sam stavila pahuljice, toliko dodajem mleka. A zatim isto toliko vode. Palim na srednju vatru i pustim da se lagano skuvaju uz povremeno mešanje. Ono što je bitno jeste da mešate i da vatra ne bude prejaka, da pahuljice ne bi zagorele kao i mleko. Kao što vidite, pahuljice su već nabubrile i kao da počinje mleko da vri. Sada ću da ugasim vatru potpuno i ostavljam samo na toploj ringli ove ovsene pahuljice, a ubacujem sledeće sastojke. Iseckanu bananu jednu. Takođe možete da koristite i zamrznutu bananu. Ja čak više volim zamrznutu jer se ona maltene raspadne u ovoj kaši i uopšte ne znate, ne vidite komadiće. Tako da, to je još jedna od dobrih opcija, a od nje onako bude kremasta kaša. Dodajem dve kašike kokosovog proteina. Zatim idu dve velike kašike domaće nutele. Moja je ovako malo tečnija ovaj put, dakle stavila sam više vode ili mleka. Da je onako čvršća, stavila bih samo jednu veliku kašiku. Merica proteina. Protein nekako kao da malo razvodni celu kašu, tako da nemojte da se bojite ako vam je pregusta u početku, jer će uz protein malo onako postati manje gusta. A ako vam se čini da vam je previše gusta, dodajte samo još malo mleka i to će svakako pahuljice sve da upiju. Po mom mišljenju, ovo je dovoljna količina za dve osobe, a za slučaj da vam je previše, uvek možete da ostavite u frižideru jer će ona biti lepa i kad je hladna. Ja je volim najviše kad je topla, ne vrela, ali topla, ali je mnogo, mnogo lepa i kad je hladna, kao neki dezert. I za kraj ubacujem otprilike isto jednu veliku kašiku čija semena. Sada ću ovako odokativnom metodom, ali znači sad mi je već pored uveliko ugašen i ohlađen manje više. Zato sad tek ubacujem, a ne dok se kuva. A onda ću da ostavim kašu da odstoji jedno 10 minuta, taman dok se ohladi i da mogu da je serviram. I sada, kada se ovsena kaša malo ohladila i još više stegla, dolazi do najzabavnijeg dela, a to je naravno serviranje i dekoracije. Kikiriki puter, jedna kašičica, kokosovo brašno, čija seme i maline. Umesto malina, naravno, možete da stavite i neko drugo voće koje volite, ali to je u principu to. I za kraj, naravno, degustacija. Ja inače svaki put kada ovo probam, oduševim se kao da prvi put probam. Ovo je nešto između dezerta i doručka i jako je ukusno. Ja ću malo da uživam, a vi gledajte što da vam kažem. Jako je sočno i kremasto. S druge strane je slatko. Nije preslatko baš zbog ovih malina, jer one su onako kisele i apsolutno idu uz ovo najbolje na svetu, a tu je kikiriki puter koji mu malo onako spušta tu slatkoću i ovo je divno. Dakle, ovdje imate ugljene hidrate, zdrave ugljene hidrate, protein, kokosov,
onaj whey protein. Protein se nalazi i u kikiriki puteru i u chia semenkama. Takođe imate zdrave masti u kikiriki puteru i u chia semenkama. Takođe su zdrave masti i oni nuteli domaći što sam stavila jer ih pravim sa lešnikom. Sve ukupno je ovo jedan nutritivno bogat obrok i savršen za doručak. Ne padne mi teško na stomak, mogu posle ovoga da treniram, mogu normalno da funkcionišem, imam dovoljno snage i dovoljno dugo me drži. Naravno, ne treba se prejedete ovim, jer ako se prejedete, onda će vam stvarno biti teško, ali evo ovo što sam ja stavila, ta neka količina je meni dovoljna i da se najedem i da ne budem gladna neko vreme, tako da znate da je ovo moja apsolutna preporuka. Inače, pošto me mnogo ljudi pitalo za ove ćasice na Instagramu kada sam to postavila i za kašičicu koja ide uz ćasu, ćasa je iz Coconut Ballsa. Coconut Balls je firma koja se bavi samo proizvodnjom ovih činica od kokosa i svega što je prirodno. Ono što se meni sviđa jeste osjećaj koji imam kada jedem iz ove ćase. Kao što vidite, ja sam bukvalno na Havajima trenutno i taj osjećaj ide apsolutno uz ovu činicu. Imate da birate različite veličine, način obrade itd. I kada ste me pitali što se tiče shippinga, da li mi je naplaćen i kako to ide, ja mislim da je moj račun bio ispod 50 evra i samim tim niko mi nije naplaćivao shipping, ali da znate da je nažalost sa našom carinom takva situacija da mogu da vam prave problem, tako da vodite računa ako hoćete da naručite ovako nešto, kolika je količina novca na računu, jer ovaj možda da vas stvarno skupo košta. Ali ostavit ću vam i link njihovog sajta pa možete da pogledate što svi imaju, svašta nešto i sve je prelepo. A ono što se meni posebno dopada, pogledajte koliko je to nekako je sve limitirano, bukvalno imate ove izreze na kašičici, takođe se nalazi i ispod pečat, da znate da je original, sad ću da vam pokažem. Pogledajte. I imam i njihove viljuškice i različite teksture ćasa, a ja mislim da postoje i u Beogradu mesta gde možete to da kupite, tako da malo se istimajte, malo se raspitajte ako vas to zanima. Ali moja topla preporuka je da jedete ovsene kaše i uopšteno da jedete iz ovih činija, jer je osjećaj, ne mogu da vam opišem ovako preko kamere, to je nešto što stvarno morate da doživite i jeste čudno da kažem prelepi osjećaj da jedete iz ovoga, ali zaista jeste. Puno vas pozdravljam, odnosno pozdravljamo, i nadam se da ste uživali u današnjem videu i da ćete uživati u ovoj klopici koju sam napravila i da ćete probati sami da napravite. Pišite mi u komentarima kako vam se sviđa, a mi vas puno, puno pozdravljamo i vidimo se u sledećem videu. Ćao!